Ja sam 41. 14. mar, sad mi 75. I eto, voda raboti. Vreme da idem. Da putujem. Ne verujem. Starac mi je otišao pre 20 godine. Nije otišao. I sad ste sami? Sama sam. Sama tu boravim. Nego evo sad padla kiša pa ne mogu napolje ništa pa se privuku u sobu. Naterala sam Ivu svega da me isteramo kacama. A sad ću jutre, sad kiša bilo, sad bi ja to izabrala ono dole. Duzim mi da strošim baču, da razvalim i da ju iznesem da ju se ogrejem na nju. Pa neću. Započem je, ne mogu, više ne sam kadra baču da pečem. Da ju turam u nju, da uperem, da se mlatim. A ja tu im i kad se smetaju, ja kažem, ja sam donela odluku i ovo je, ajde odmah da iznesemo. On došao, sinoć i zajčar, bil jednu nedelju. Pa uhvoćiš grojce da tureš? U kacete. Se otoči odmah i tu ću kao lanje da raspodelim, ko mi je ono sak sitno, ne ono mnogo. Ali imaš dosta grojze. Pa imam, ću da vidim, ako ono, ja ću uzim još negde kacu i volim. Pa neću da više da se jebavam sa ikanom. Na sigurno, gde ćeš bačvu? Bačvu ću da ja izgorim i da se ogrejem na nju. Ja kažem na mojega brativu, ja sam ide na deda Mićinu bačvu se grejala, sad ću se grejem i na moju. Kad smo razvaljali radnju njegovu gore, ono, bila još bačva u podru. I dotera moju kod mene te se ja grejem. I eto tako ti to je. Yes. Možemo da vrevimo po starinski onako, kako je bilo ranije ovde u Trnovac. Je li ima neki krstovi ovde ili zapis? Pa ima neki krstovi, ali tije krstovi ima Stara Sveta Petka, pa ima Sveti Ilija, pa ima Prokoplje, po Poljena gore kad pojdeš, koje još imaš, ima Spasovden, pa Trojicovde, pa još te vas znam ti ja djavoli. A to je Stara Sveta Petka baš odokle sam ja u to imanje. I sad se batalilo? Pa sve u ledine i u trnje sad raste gore. U crno trnje, ja ne sam išla 2 godine i spremam se dim da vidim kakvo je. Ali još ne možda se doredi red. Da ja otidem, pa da vidim. Bude krsat i padan. Evo ono, to i kada je još te to je podignuto bilo. Evo ono, to je bili od tu Staru Sveta Petku preselili krstovi ovam poblizo. Pa ti je što iselili, oni posli izmreli. A iz koju sam ja kuću i još taj familija, taj koja je, ono im se počelo dešava, bilo šteta u stoku i oni tada im rekli neki da treba da podignu si krst gore. I oni uznu moj deda i još jedan i podignu krst gore i taj si krsta koji sedi. On je baš u Čičam i Odragovo mesto, a baš ovako od uzdole moje. I tako ti je to je. A je li išla li ti je ranije u staro vreme? Pa pričali mi da su išle li ti je, a ja to i ne znam. Da li sam bila malecka, da li sam se rodila bila, to i ne znam. Ali znam da su mi pričali da su li ti je išle, nošene. Ovo je po polje, po ovo je išli svud redom. Ali ja to se ne sećam. A kakav je red kad se dođe na taj krst? Šta se radi? Možete to da mi kažete? Pa kakvo se radi? Kakvo se raboti zapravo? Pa prekrstiš se i zapališ sveče ovo je. Ranije moj deda kad je bil živ i njegov brat rođeni i još jedan tu iz familiju brato nisu na svaku
Sveta Petku na 8. avgusta. Stalno su išli da preseču kolač kod taj krs. Ali posle kako deda više ne mogao, posle deda je umrel, ti je izmreli, oni ima nuli, jer oni slave Petkovicu. I onda, kad po dva kolača mesili, jedan za gore da se nosi, a jedan za kod kuću kao slavu da preseču. Pa kad on umreli, to je sve manuto, ovi ja, moji uzeli pa sabrali u tija dva kolača u jedan i tako je sad jedan mesec samo, ali tu i ne idu. Tata mi je umrel, nema to ja. Koji će da... Ja ću eto da razvaljam botu. I da se pripremiš oču, neću. Pa ja si tako i doma moču, neču. Ona mnogo priča, najglasovita kad počne da priča. Interesantna žena, zato smo mi nju odobrali, a plus to nije tetka. Ja si to i pričam tako i. Da si popričate. Da. Ja, el, očeše, mečeš, el, ovoj, toj si mi tako i. Ovo sva se sve profinilo, pa sve govori. Ja gledam ove žene, proste žene, pa kad počnu da govore, da ti se smuči. A ja baš volim ovaj naš jezik, ali ne može. Hoćemo da budemo fini. Jebimo mater. Što? Ovija se moji vikane da dojdu, da idemo, da si naberu grojze, da jedu. Pa ono kiše ako... Ali ne može tako da se iskoči, nego oni neće peške da idu koji ja. Ono ja dudnjem ko budala. Ali ne mogu više, nemam više mu snagu da nosim. Ma ne možeš bre, gde ćeš uzbrdo ideš. A daleko mi lojsto. Pa sve uzbrdo ideš, a nizbrdo slaziš, ali i od uzgore. Kad slaziš ti mora sve da kočiš. Ja, kada sam išla noj? Pa od gore više putova, ne na gore. Pojdem, sednem, pojdem, sednem, a ojedem te, rekao je Jano. To je stvarno. Neće, ja ne bi ni smela da idem. Mora idem, ja mori, nema ništa, nema mi priča, niko i ne bi smela. Ima. Ja se smem, idem kude god očiš. A kad noću, jel si čula šakala? Ne sam ni čula, niti slušam. Pa ima ovaj... Pa to je slično kao ja ga nisam videla, ali pričaju. Ono danju se veli zavuče u rupe i spi. A noću izlazite ovdje. A ja noću ne idem, nego idem danju. A ja sad evo ovde, ona zavijaju, čuju ih. A ja ulesnem uveče, sama sam. Ne... Nema nikoj i ja što dumaše, uapsim se, kažem rano i sednem i puštim taj televizor, to mi je, čim ulazim da upalim televizor i u njeg da sednem i malo nešto, malo sad ima ovoj parovi i slušam ko se karaju. Aha. I, pa stvarno, i to ne čujem ni šakali ni ništa, Zlatica kad bila u Jelašnicu, ona, veli jednu večer mlela petliđa napolje. I veli kad su počeli da zavijaju, ono veli jezivo dojde. Da, da. I ne znam koji se domal će da uzme da im vrlja petarde u rupe, ima nekude rupe. Ako ja možda i ovoja. Ali ne znam, evo ima, Iva i... Čuje, ono veli ko kučići kao kurjaci, tako mislim suri, tako je pričao Vija. Pa ja ne znam, Iva mi ne rekao domal ništa da... Ovaj, da će da je videl negde kad idu po lov. Ali ja i baš pitam, da li je mama videla nam poplanin? Pa kako izgleda? Pa veliko kučići ovi je golemi. Ali je nije, ona napada ono ljudi, mora čoveka sve beži, a mi se pa plašimo i od toj. Ono i mi bežimo od njega, ono od nas. I tako to je. Prvi put čujem da ima šakale ovde. Kurjaci to bila, bilo ranije. Pa to je ne imalo od popre dušice. Ali već 2-3 godine pričam. Pa ima po 2-3 godine. A ja sam mislala da su to kučići. Eto Olivera što je iz Debelicu ovde oženjena. Pa ne znam. Pa dobro, ona je mlađa bila. Ona sve. Lele, šta zavijaš, el čuljiljano.
Ma ne sam čula, mori, ništa, rekao, kako. Kad uleznem u sobu, ne izlazim više, ne čujem ništa. Mogu da čujem neko kuće. Kad zaurla, inače, ovak ne, ništa. I to poti je to. Bilo ti je. Rabota. A tu ste i rođeni u, u da, Trnovac? Od Ušićinu kuću naviše gore sam rođena. Njen tata i moja pokojna baba su braća rođena. Aha. Pa njena majka i ja smo druge sestre. Aha. Pa tako to je. I sad no, mi ona najbliža ja rođena. Tu sam ja rođena, tu sam se to žena. 60 godina ko sam ja ovde. A 15 i po godine sam živela kod tatu. U 15 i po sam se oženila. Na vreme da ju ne pobegne. Pa on pobegao. Pa eto, otišao si. Ostavio me da se muči. U 36. godinu sam postala baba. Bravo. A sad sam para baba, tri para unuka ima. Nek su živi zdravi. I tvoji da su živi. Eto, i ona će i Milana za neku godinu da budu bake. Pa ja. Pa ako neka su deca živi i zdravi, pa neka. Bolje da se žene pomladi. Treba da se ide. Baš ako ne može neki da se da odi, on se vozi. Ali ako... ali ono je sve peški, treba da idu po njega. Nije bilo čudno, zato vas pritam. Da. Ja juče to bilo. Da. A pop ide napred i idu koji nose sad, neki koji ne može da nose, nema koji venci, oni i ture u kola, isto pored njega, pored mrtvaca. A ne, ovo je, neki si nose. Ali do nam je mnogo i daleko, nosi dugačak Jakovaca. A groblje im ča dole. Pa kod nas ovde na sredinu groblje, ne toliko mislim, na sredu. Selo skoro. Ali jer vidiš da popa više je ovde na redko ko traži. Jer oni dosta uzimaju, ljudi nemaju parice. To je svud bez parica. I em se desi tragedija ljudi. Ja sad kad to idu gore kod doktora zajučer, pa Zlatica nekako ja joj pričam. Emare, znaš se kog što no, imam peškiri, sam spremila, ja sam tu jednu torbu turila. Ali to i kupene torba. Pa da mi turite, kvo mi turite. Samo rekao, ne sam baš čilim i čaršav našla i će to izvučete sami negde. Ono mi sve dreje nakačene i to je, a dreje sve da si mi naturate. Ne moj mi staljate ništa. Ne. A ona veli, pa te ne može iznesu. More rekao, će mi iznesu, ne sam ja istina to. Ali to treba da se baci, kako je bilo stari običaj? Da se dreje se bace, da? Pa ne bacaju se baš, vidiš, to se natura sve, ture se i ovak i obuče se sve koliko može smesti. A što stane koje si je novo, to si može nosi koji si oče posle. A baš stare drešće koje su ovoja, to i tam se vrli, spali se. Ranije se to mnogo palilo, sve se ne pali. Meni od starina i treba kako da. Je bilo ranije. Spaljuvalo se sve. A nije se bacalo po tim oka? Pa da, iako se otera dole, negde ono se upali. Istovari se i upali se dole. Aha. A šta recimo bude sa preslicom i vunom, ako je žena imala to? Pa to se ne bacalo. Aha. Ako je imala, to se čuvalo? To se čuva i produžava se i onaj naslednik koji si ima tam, da si... On se sluša sa stojda pred deda. Ono se prelo, pa se plelo, pa se tkalo, pa se sve. I, a sad, koji je toj raboti? Nikoj. I pa ne možda stignemo. Sad sve lenje. Lenje žene. Zlatica ju mi zajučer priča gore, slušala na televizor, ima neko
indijsko konoplje koje nude da se seje. To je za lekovi dobro i za ovoja. Da ti da mi seješ to. A ja velim... Da se varuš. Dobra, ja im kažem, ja onu i njivu, ona neću da orem sad, neću sejem. Ako vi hoćete, vi dojdete pa ju rabotete. A Darko veli, pa što ju ne poreša, ja da ju posadim. Ne, ja rekao, malo sutra. Neću, stoj da gledaš. A ti to konoplje ljudi? Ne, ne, ali ona to je slušala kad pričali na televiziju, to im treba za lekovi, za ne znam kakvo još te. A ja rekao, pa kako je to? Ja ti kazujem da je veli toj mori, ovoj, slušala sam kad priču, to je ne ovoj što, nego drugo si. Rekao, pa ranije smo se jali toj, mi smo izvali grsnice. Sejemo, proleti se poseju, pa ima kroz njih belke i crnke. Pa idemo kad stignu belke popre, pa sve probiramo, moji su po cijelo parče se jali dole jedno pešesara. I pa se te belke oberu, pa se prosuše, pa u tim oki natopimo, pa dojde voda pa iza rojpinu može izvadimo. I onda kad ih vadimo sve dole se mlatiš po tim ok, sve si mokar. Buvaš i ovoj doteraš i dom rasturaš, suše se, posle na trlicu da se tru, pa da se posle grebu na grebenci, pa da se češu s češalju, pa da se taga i predu, pa da se tkaju, pa da sve, i sve dok dojde do toj, Bože, i sve ljudi robotili toj. Ja onda tek da se sve šije. Da, posle. Prejili se prteni čaršavi, košulje prtene nosili ljudi stari, gače pravili prtene. Pa i suknje bile prtene. Pa i suknje. Ili kako, nije to suknje, drugačije se zvalo? Zaprege. Zaprege. Moja baba veli na mene, Janko, oš da budeš mirna jer čuznem prut, pa ću podignem zaprešku da ju ne cepim, pa ću se sve ubijem. Eto, to je tako bilo. I sve smo brestizali, ne imalo traktori, ne imalo ništa. Pa smo rabotili. A sad, da smo bili više ljudi u kuću, šta li je, ne znam. A sad, ima mašine, ima ovoj, ne možeš da stigneš nikako. Ne znam. Ali eto toj grsnice te šta su se, to je bilo, Bože, po njim mlatenje vas dam. A ono, toj povesama sa ščešalju pa i sve na, uviješ na kudelju pa i predeš. A ovo što je i peškiritkani od grsnice. Da. I onda... Ne za poreč, poreč. Ba sve bre, sve. Sve to je bilo. Ali, ne znam sad kakvo je došlo. Ja se sećam da je pored ti mog tu gde je sad most bio je stari most. Da, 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 znam i ja. I tu su bile žene i tu su i prale veš tu na tim mostu. Pa i veš smo prali. Na strave. Po kravice. Pa natovariš u kola, pa teraš u timok, pa pereš, pa... Pa kaputi. Kaputi, pa vreče, pa slamnječe se istresu. Sve slama, pa se operu, pa se pune sa snovu slamu. Bože, a gore kad sam bila kod moji, ono pravo, bile reke čiste, tagaj, pa imaš voda u reke. Pa se i kupemo u reku tu, pa se mijemo, kose peremo. Ali malo i voda. Pa i malo. Ali eto. Ovo je sad kakvo je. A sad nemoj ovoja, dete se natopilo, dete se će ozevne, mi, mene mokro dupe, sve, samo suknjice, ne se pantaloni i male tagaj, ne ništa. Samo udara mokro, ja samo vozim po snegi i noge mokre i sve. Pa mi ništa ne bilo. A ovoj sad nemoj da se natopi, nemoj ovoj, nemoj. Ni stalno im pali nešto. Stalno. Ali eto ti šta možda rabotimo. A je li uvek bila struja da vi pamtite ovo? A ne, ne, ne je bilo struja.
uz lampe oneja, ovaj, fajbre. Pa ja sam se 56. godine ženila, popre to je malko došla struja, tal ne znam kako beše. Iz Drenovac, tam Miloš beše nekako. Aha. I ovak turimo lampu na sred, pa pored lampu, pa pletemo ovaj, i bluze, i čarape, i kvotine smo puloveri za muški ove postere pletu. Men učili, evo, volka sam bila, da pletem, da tkajem, da predem, da turem i stoličku, pa stanem, pa sučem obke. Pa sve što godje. Ma ja znam, ali ću da zaboravim. E, da obnavljaš gradivo. Zagibanicu. Zagibanicu. Jedan dan da ima da nas učeš. Jao, šta sam ja posle posukala obge, pa sam sukala i onaj po dve sve, pa. I pečeni sa sirova i sa sve. I se, sve se spremam, ali nekako sama sam, pa me mrzi da nasučem obge, pa da napravim sa sirove što kao davno. Onak sve uvijan u džibanicu. A kako ste se grejali nekad? Pa na drvo na šporeti. Aha. U neku sobu kube, tu i baš gde se sprema šporet, pa se klade, pa se ne baš sve zdebela drva ova klalo ko sad, nego sa sliskovače. Daš ko je liskovača, ne znaš, pa granje od drvja. Ali to se pripremalo za ovce. Krni se šuma za ovce, pa onda ovaj... Posle se osuši taj šuma pa se zdene u lisnik. Sve i zimi to je počne rastura kad padne sneg, ovce više ne idu i ovce brste šumu, a mi liskovače, neke nakljucamo sa sekirča, neke sa sve, ali cele liskovače umestemo u sobu pa si kršiv za šporet i kladi oganj. A to oni stari šporeti? Pa stari oni je šporeti što on starinski bili. Mm-hmm. Posle počeli ovija. Posle oni ja počeli crni isto što no na ovija drugši. Ne su oni ja kao što su bili prvi. Mm-hmm. A posle ovo je belo kada je posle iskočilo ono kasnije. Ali vi ne pamtite ognjište? Pamtim ga. I malo kod mojih ognjišta. Varimo grne uz ognjište, pa na utiganj varimo mleko, na onoj turi sa ono što ono ima ovak nad ognjište, pa se turi tiganj na toj sačka. Ko li se zove? Zaboravila sam ko se zove brač. Da, nam gre, kod moj imalo kuća ognjište baška. A ovdje kad sam došla, ono to je razvaljeno bilo. Tiganj pa zdršku. Pa zdršku tiganj golemi. Tu se ispržil taj tiganj prženo i turi se zemljeno grne pa se uz ognjište pa se na, u crepnju peka leba. Napeše se crepnja na onoj pa se tagaj od žar turi ovam kad se napeče pa se crepnja turi na taj žar. A na krug ovamo, onaj okrugar se sve natura je leber kravajci, pa se napuštu u crepnju, a vršnjak se turi i onte se napeče, pa se turi preko crepnju, pa tad se zasoli sa žar od uzgori s pepel. Mm-hmm. I tako se to je. I to je, taj leb bil mnogo slatak u crepnju kad se opeče. A to crn leb bio? Pa bilo crno, posle počeli i po ovakav si i od ovoja po bel, ali su peče se i on. A prvi put bilo crno. Neki su jeli ranije kukuruznicu, a ja ne znam da smo jeli kukuruznicu, moji su si jeli pšeničan leb, a tu i moji komšije jedu kukuruzan, pa iskoče na put, pa onda oni... No, iznesu komad i sa kukuruzan leba, ja komad leb sa pšeničan. I sad njim volja za pšenično, a men za kukuruzno. I oni men davu od kukuruzan da im ja dadem od pšeničan.
I eto, gore bilo svašta. Foti sve ne bilo. A tad bile i one... Ja sam se u rat rodila. Baba mi kaže, ti si se rodila kad Nemci naišli baš. I onda baba mi rođena bila tam im kuća baš do reku, malo zabačena. I veli, ja pitujem, njojnu mater pituvala, što ne prejde Dragica sa zdete tam s kraja ovde smo do put, pa ne sme ni lampu da upalim, jo, ja za rovem, ja sam bila šašava. Beba. I onda, kaže, čuje se, ne može ona, u, vrte ga, samo mi ga nemoj dovlačiti. Ja mislim, takva je baba to, takva. Ona si bila, brdivali sam ja tam mnogo. Pa stvarno. Mm. I tako i, ona veli, baš si se rodila kad Nemci naišli. I eto. 41. ali baš tad bilo to i. A jel posle pamtite da, dobro, vi ste bili dete, da su bili kao tečajevi za žene, da su žene morale da idu na tečaj, da se opismene? Pa išle bre. Išle. Pa Vera išla u domaćičku školu, mama je za... More, išle more u školu, moja sve krva, Ljubica na kole. Ove, išle kod Neška učitelja, te učile, ništa, a Ljubica dumala na Neška. Jao, gospodin Neško, tu idem da ti kopam sam dol, Lojze, samo nemoj da idem u školu. Da. To je tek bilo strašno. Mogu da sad mislim. Pa da, stare žene, bre, već. Kako to je? Če ne može ni pomla da uči kamo li stare. A ja sam posla kad mi tata došel iz vojsku u školu. Ne dava me Kristina da idem popred dok mi tata ne dojde iz vojsku. Pa koliko godine si imala? Pa jebem li ga koliko je... ne znam kako beše koje godine. Ali sećam se toj da ona ne može dok joj basta ne dojde, nema da ide u školu. Žensko dete... Pa četeres! Sedme Saša rođen. A on, ne znam da se beše tata tad u vojsku, jel se posle rodila. A ja znam kad mi se tata ženil. Aha. Bašta. Bašta se ženil. Ženil se on, ja sam bila u šestu godinu. A vi nakonče. Frišili mi peškir. Da. U Elašnicu Mačija mi bila devojka i onda oni onam pravili svadbu i ja onam ono plek muzika sviri i pevice poju ono i sve i na njina prišivali peškiri, a ja vidim pa poče i ja da tražim peškir, poče da rovem, tražim peškir. Da. I eto ti, tako, eto, brat mi 6 godine mlađi od mene. A ovi od mater braće što su mi 1-5 godine, a ovaj najmladi 10 mlađi od mene. I, pa to i sad tu što su mi braća od mater, oni si ovde, a ovaj brat od, baš tu što mi je, on je u Minićevu. Aha. Svi im u kuće u Zajčara, ali eto, ovde se... A dobro, starost provode u selo. Da. I tako ti je to. Ja sam si kod baš tu bila, ne sam kod mamu. Ostala si si kod baš tu. Da. Pa dobro. On mi dumaše, mnogo sam se za te braduvao, ti si mi bila mnogo ubava, pa si mi dobra. A ja rekao, pa na tep sam se tato metnula ubava. Ono i Dragica bila ubava. Mati li? Žena, on si uvolao, ako su se rastali. Pa to je tagaj se tako i ženilo. To je, mi je baba pričala, deda. On tel za jednu da se ženi od ovde isto, ali i od deda ne dal. I posle on uzne to moju tu mater, a ovo je, ona se oženi za evo Dušićinoga svekra,
I ona očuva sina, moj bašta mene. I kad se mane moj bašta, ona se manula i ona. Pa teli pa da se uzdu, on, moj deda pane davat. I tako i posle se on je to žen, ovu joj ženi za lašnicu moju tu mati i ona sam joj ženila. A njom sve karuzeli izravno sa sve. Imala ona i dete. I očuvala, da je rode, da ga je očuvala kad došla ovde. Rode tova mama Ošljanča. Da, to je preko sa ne Da. Ona. A Ošljana je u brdu, da? Da, da. Ja po Ošljane nisam išla nikada. U Korintu sam išla na jednu svadbu, kad beše jedan što sa Stevu rade s mužem. Ženili sina pa smo išli na svadbu. I na čalu uveče smo otišli, nisam ga videla Korintu to niti. Ošljane puno ima zasavci, razbacano je. Pa ima nekad po vas dan priču, te Belbradić, te ovoj mi, te onoj mi, te. A šta je to Belbradić? Pa tako ga to iz nekih krajevi zovu, a sad kakvo je i što je. Zaseok, tako se zove, ne znam što. Te, još neki na mladim cima, staro salon, nekako, još nešto beše. Sad manuli, sad vidiš kojih ti dade onu kofera, dade si na mladoženci, ovo ja tad, sve što ti pokloniš, sve lažlje da kaže ovo i, i tako i lažlje ide s krčajev sve napred, peškir veza na krčajev. Pa devre bež, to i... I pokloni on pri, i pa se darovi davali na svadbe. Koji god dolje na svadbu, svakoga da deruješ.